Trickshot Pro, znači bez ruku. Inače, vi mi vidite samo jednu jedinu, pošto jednom moram da držim kamericu. Znači, voziti samo unazad, znači unazad ići, kao i jaš trickshot. Znači, vrtite se. Čekaj. Čekajte, failao sam. Znači, vrtiti se. Znači, vrtim se. I opet sam failao. Ajmo. Znači, tehnički vrtiti se i onda ići napred. To pokušajte ili unazad. Sljedeći trik. Skočiti sa njega. Koje još trikove znam? Brate, da. Znači, ovako. I brate, ovako neka. I brate. Niko, ali brate, ja pokažem. Pa što tački niko ne gleda? Bolje snimaj i onda postoji na YouTube, brate. Brate. Ajde. Čekaj. Znači, ovako. Trickshot. Znači, pazi, trickshot, znači, brate, jednom guzom, jednom nogom. I brate, koji trickshot, znači, ono, trickshot za peticu bez bilja. Trickshot, ono, za peticu. Šta još znam, brate? Šta još znam? Šta sam ja sve... Jao, da. Znači, posle toga. Probajte čak, znam i da skočim sa haverom onda, ali brate, posle će ići jedna kombinacija. Znači, probajte ih napred, nazad. Bilje snimaj. Znači, napred, nazad, klasika. Barem za mene. Ovo je relativno. E sad, ide, pokušat ću jedan mix. Znači, nije taj mix, to je fail, to se zove fail. Ili pisan na engleskom fail. Čekaj, moram ovako. Majko! To je bio jedan jako težak trik, a sam ga ja naučio. I u fazonu jel iko gleda? Ne. Mislim da je to bilo to, znači da je to bilo sve, da je to bilo to. Barem mislim. Izazvat ću za sad Ognjena 1, posjetite njegov YouTube kanal, Ognjen 1. Znači, izazivam njega. Normalno, Bilju Kolarić koja je sad za kamere. I Gabiku Geleb. Dobro. Znači, njih 3 izazivam. I naravno, izazvat ću Leona Da Vincija. Valjda se tako zove njegov YouTube kanal. Ne sjećam se nijem više. Izazivam Serbu, znači full burazere i to je to. Ako oni uopšte video. I braću izazivam da ovo uradi. Možeš da prestaneš live, pa mi daj telefon.